Pozdrav svima društvo, moje ime je Peđa Golović. Evo nas danas u kišnom Borkenu. To je jedan manji gradić u Nemačkoj, nedaleko od Holandije, od holandske granice. 25-6 km ja mislim da ima do holandske granice. Odnosno do Holandije. Evo želim da vam pokažem da vidite kako malo izgleda taj gradić, mada kažem danas je loše vreme, kiša, ali dobro, nećete zameriti. Radimo jedno gradilište ovde na početku centra. Imamo jedan kružni tok ovde, na što bih želao da skrenem pažnju kolegama, naravno na bicikliste. Juče prekjuče su me izludali u ovom kružnom toku, zato što izgleda mi ovi gradići, samo da izađemo odavde. Da će neko da me pusti da se ja tu ključim, pošto je ovde zeznuto toliko. Da će ovaj, hvala. Da, evo vidjet ćete, imamo ovaj kružni tok ovde. Gde imamo dosta biciklista koji voze kad je lepo vreme kao ludaci, znači uopšte ne obraćaju pažnju, zato što njihova staza ide kroz kružni tok, pa ono, kad dolaze na neku, da kažem, isključenje kružnog toka, bez obzira, znači trebaju signalizirati ili da ostaju u kružnom toku levom rukom ili desnom da će se isključiti. Juče i prekjuče nisu to signalizirali većina njih, pa su nam takvu zbrku napravili u kružnom toku jer voze po 25-30 ovde na ovim njihovim biciklističkim stazama, znaju da imaju prednost. To je takva gužva bila juče, verite da jednog trenutka milicija došla da malo to tu sve reguliše. Danas ih nema, Bogu hvala, kišno je, ali eto, obratite kolege pažnju, molim vas, znači na ovakve kružne tokove i na bicikliste, pogotovo u gradićima koji su blizu Holandije, znači, a radite Nemačku ili Belgiju. To je, verujte, evo su tamo s druge strane, gledajte kako to voze, znači, kao ludaci voze. Niko tu ne daje znak rukom gde će, šta će i kako će, znači, prosto mi je neverovatno, ja sad ovde moram da pogledam. Evo, skrenuo je tamo, nije dao znak rukom. Znači, neverovatni su, majke mi, neverovatni su. Tako da, kolege, obratite pažnju, znači, kružni tokovi, obavezno, koje presecuju biciklističke staze, osmoroči otvorite, jer oni ne gledaju, bezobrazni su. Pogotovo gradovi, znači, prema, ako vozite Nemačku, prema Holandiji, znači, Vezel, šta ja znam tamo, Borken, Gladbeh i ostali ti gradići tamo što su prema Holandiji, znači obratite pažnju obavezno, jer na bicikliste, jer oni tu voze kao ludaci, kažem opet, i u tih gradićima se mnogo voze i bajkovi, mnogo se voze, dole Dortmund, šta znam, Düsseldorf, šta sam još vozio, vozio sa sudredom, Bochum, Bottrop, ti gradići nema toliko biciklista, ovi gradići ovde oko Holandije, to je, ljudi moji, neverovatno, vidjet ćete sami. Znači, osmoroči za bicikliste u kružnim tokovima, jako bitno. Probat ću da vam snimim jednu, da kažem, deponiju betona kuda mi vozimo taj baušut sa današnjeg gradilišta, jednu firmicu, pošto sam 60 i nešto kilometra od moje firme, pa onda tu radimo uslužno u jedan manji gradić do Borkina, tu vozimo uslužno taj baušut, kod njih istovaramo. Stavit ću pauzu ovde jer je semafor. Evo malo muzike. Ove kućice ovde, desno i levo, mi se jako sviđaju u Borkinu. Ne znam koliko ćete moći da vidite na kameri, odnosno na telefonu, pošto telefonu snijem. To je neki holandski stil gradnje sa ovom ciglom, znači jako je lep. Pogotovo ti gradići koji su blizu granice, kažem, oni imaju taj neki holandski stil gradnje, meni se mnogo to sviđa sa ovom ciglom. Evo, se slazimo iz grada, hvatamo magistralu.
ću danas da vam napravim zanimljiv video, da vam ne bude dosadno, s obzirom da je kiša, mislim da će ovo biti prvi video koji snimam po kiši, tako da, pada dosta kiša. Znači ovdje imamo 50, idemo znači na regionalni put broj 67, pa idemo na autoput 31, znači ovdje je skretanje. Ali smo teški. Evo, uključujemo se na motoput. Stavit ću ovdje pauzu, ovaj put je dosta dugački, evo negdje 11 km da vozimo, pa da se ne biste smorili i vi i ja. Stavit ćemo pauzu, pa se uključujemo, što se kaže, na autoput. Društvo, evo nas, približavamo se uključenju na autoput A31. Znači, ovdje prvo uključenje je za Oberhausen dole, dalje za Duisburg, za Düsseldorf, a mi idemo u drugom smeru prema Holandiji. Nadam se da će ovaj video da ispadne lepo, s obzirom da pada jako kiša, da ovi brisači mlate kao ludi ovde. Baš i danas neki kišni dan, ali rekao, ajde da napravim jedan video. Jer ovaj, pa što smo teški. Jer ovaj, možda sutra neću da dođem ovamo na ovaj kraj. Možda će da me pošalje negde šef. Leo, pratimo smer Emden. Anđeli nas pušta da uđemo, hvala rođo, da se uključimo, imamo šoferski pozdrav, desni, levi, desni žmigavac, da se zahvalimo čoveku. Boga mi, drugari, pada kiša solidno, ne znam koliko se to vidi na kameri. Danas je u Holandiji hladno, bez obzira što je 1. jul. U Holandiji, čujte me, ja sam već otišao u Holandiji. Danas je u Nemačkoj hladno, bez obzira što je 1. jul, 17 stepeni, ja sam rekao jakni, pada kiša, vlaga je prevelika. Vlaga je prevelika. Čuo sam da je u Srbiji danas pokleno vruće. Drugar me zove jutro s rakom i kaže, ne zna gde će od vrućine. Mi ovdje ne znamo šta ćemo s kišom. Bade dobro, da ne grešim dušu, dok pre neki dan je bilo lepo vreme. Stavit ću pauzu jer imamo da vozimo dosta autoputa. Pa ćemo snimiti malo da vidite taj drugi gradić. Ja sam zaboravio kako sam zove ime zapisano. Da probate da vidite kako izgleda ta deponija betona, odnosno recycling company, kako oni tu zovu, gde sve živo recikliraju. Znači tu završavaju one stvari koje ljudi izbacuju ovde po ovim gradovima na ulicu, onda kolege to sakupljaju i lepo, sad ćete vidjeti, to se baca po sorti, znači aluminijum, plastika, svako ide na zasebnu gomilu, drvo ide na jednu gomilu.
elektronski, električni uređaj idu na drugu gumilu, opa, ja vozim 88, a kolega pored mene ga pije, sigurno jedno 95, a? Ajde malo usporimo da čovjek možda prođe. Kolega Blic, uključi se, nemoj voziti u levu traku, nije lepo, naša je desna, tako je. Tako da ovaj, probat ću da vam, snimim da vidite malo kako izgleda taj, ta fabrika za, tu je fabrika, taj plac, to mesto, ta firma za reciklažu tih stvari, ovaj, jer sve ono što na ulicu, kažem, završi, kolege se kupe pa se to tu onda istovara, oni to sortiraju, melju, šta li već tamo rade, prave neke polusirovine, poluproizvode koji se dalje prodaju, distribuiraju firmama koje to tope, šta li već tamo rade, kuvaju, melju, prerađuju i onda opet dobijemo sve to u drugom obliku kao nov proizvod. Inače ovde taj beton koji ja sad vozim, šut, baušut i ostale zebancije, sve se to reciklira na tim firmama. Znači, kolege koji budu krenuli da voze kiper kao što vozim ja, vidjet ćete to, znači kod njih ovde nema kao kod nas da se vadi iz reke pesak, da se iz kamenoloma lome stene pa da se pravi onaj kamen koji ide kao tampon zona. Ima nešto slično tome, neki crni kamen se, to su kao neke stene kod nas, ajde da kažem da odemo u planinu pa da razvalimo neku stenu, ali nije to onaj žuti kamen koji kod nas ide, on je nekako malo mekše, ovo nešto crno, kao ako bismo neke pločaste stene razbijali. E to znaju da postavljaju, znači pošto je ovde dosta peskovit teren i kad se grade kuće, kad kopaju dole 2, 3, 4 metra za temelj, zna da se pojavi voda, podzemna je onaj pesak i to bude onako kao želatin, kao puding se mrda. E onda u tom slučaju oni nasipaju taj crni kamen u crnik i onda prave taj tampon tvrdi. A tamo gde nema te vode, da kažem, tog puding tla, onda sipaju taj RC045 reciklirani šoter, kako oni to kažu. To se melje i cigla i sve i svašta beton. To su manje neki kružići, da kažem, tog betona i on se koristi za nasipanje ulica, bašta, gartnera, kad popločavate dvorište, kad recimo zidate garažu, u nekim slučajima i kuću, pa onda onda okolo temelja oni to popunjavaju i sa onom vibracijonom žabom sabijaju. A onaj RC120, to je veći malo komadi tog betona i tog, da kažem, kamena, to koriste ako se recimo pravi put za neku fabriku ili šta ja znam, put se pravi u nekoj ulici, hoće se asfaltira, onda to bacaju, nasipaju, onda to sabijaju oni velikim valjkovima i preko toga posle ide neke malo pesa koji se isto sabija, posle toga ide asfalt. Tako da, kolege, vidjet ćete, vi koji budete vozili kipere, o čemu ovo pričam, znači upoznaći se svime time, eto ja čisto da vas malo spremim da znate nešto kad budete otišli tamo. Da ne bude ko ja, otišao sam, nisam pojma imao ni šta ću da radim, ni šta ću da vozim. Ona mi kaže, ideš da puniš RC045, ja ga gledam kao tele u šarana vrata, plenem, šta je rekao to, a se zna se ono, kaže, pa to ti je šoter tamo taj. Niko me ništa ne spremio, ja sam vam malo objasnio, čisto da znate. Onda imaju neku tamo boden zemlju, imaju mutar boden, to im je neka kvalitetnija zemlja, ova boden je obična neka zemlja, imaju neki pesak, žuti, sivi, crni, vidjet ćete, imaju dosta sorti, sve to koriste za određene stvari, za određene stvari gde se to nasipa. Evo mi ovde imamo isključenje, 33. Sad idemo na regionalni put 525. Znači malo pre je bio onaj 67, ako se ne varam, tako da jaše. A sad idemo na regionalni put 525. Žuta tablica. Mislim da to kolege vozači žargonski zovu nacional. Tako bi trebalo, nisam siguran. Mislim da da. Nemoj da me držite za reč. Ako sam nešto pogrešio, slobodno mi ispravite dole u komentarima. Evo nas na semaforu, stavit ću pauzu. Evo nas društvo, nastavljamo dalje snimanje i vožnju.
malo i vi radio. In Lune, im Büro, sitzen nämlich drei Damen, die sich jetzt kurz persönlich vorstellen. Ja, Alina, Katharina, Kuspe, hallo. Hallo. War das jetzt schwierig für euch, euch zu dritt auf einen Song zu einigen, den wir ja spielen sollen? Tatsächlich nicht. Wir haben gestern Hardcore Karaoke gehört. Genau, mit Bruno Mars. Und deshalb wünschen wir uns zwar gerne Bruno Mars. Und ihr kennt ja die Regeln der Einzelübernahme. Ich habe nichts mitzureden. Ihr bestimmt was braucht. Dann spielen wir das jetzt und grüßen den Chef, oder? Auch, ja, da gibt es aber noch ein paar Leute, die sind uns wichtiger als der Alte. Also, wen grüßen wir? Mama, Papa. Oh, bre, kolega, kako si to stavio taj kombi, gledaj kako si mi izradio sam. Mare Kinder, lauva, dođi. Ja, meni. Da vidi, tu je neko gradilište, tu se nešto gradi. Kiša, sunce, sneg, zima, nema veze, gradi se non stop. Što kažu, nema odmora dok traje obnova. Kota Park. Kota Park je firmica koja se bavi, verovali ili ne, proizvodnjom... Oooo! Da ćeš bre budalo jedna bre! Jeste vidjeli o čemu vam pričam? Znači budaletine, neverovatno. Eto. Stavio slušalice na uši i ništa ne gleda. Strašno, strašno, kolege, strašno. Obratite pažnju, molim vas. Ćemo ovdje da stanemo, da propustimo ovaj auto. Stavit ću pauzu. Evo nas, kolege, stižemo u fabriku, društvo, stižemo u fabriku, odnosno u firmu koja se bavi preradom tog betona. Evo ćete prilike da vidite kako to izgleda. Sad ćemo i mi da nas izmere pune, pijamo sigurno jedno oko 3-4 tone, da ćemo da imamo koliko, posle toga kad iskipujemo, vraćamo se prazni na vagu da izmeri prazan kamion, moj je prazan 16, evo vidite kako to izgleda, znači tu oni sortiraju po ovim, da kažem, boksovima, to što treba da se reciklira. Ja idem čas na vagu. Evo na društvo, da se provozamo kroz njihov pogon. Znači desno se reciklira drvo, ovamo desno plastika, aluminijum. To su ti kontejneri koji oni postavljaju da se to sve ubacuje tu. Vidite koliko ima tu tih, kažem, zajbanci, osjećam da snimam ovamo desno, da vidite. Vidite koliko ima tu tih plastika i gvožđa, mi ovamo skroz desno idemo da recikliramo, odnosno da iskipujemo naš baušut, naš beton, koji će oni to da melju, a pravo kao što vidite je taj deo gde se nalaze ta zemlja, to što oni odvajaju, sortirano, to je onda po potrebi kome treba, on dođe to da kupi. Ovdje se odvaja drvo čisto, znači ovamo dio ovog boksa se odvaja iverica. Tako, to je to, eto, kolege koje krenu da voze kipere, znači šta ih čeka, ali oni tu nađu svašta nešto zanimljivo. Ima neka četka, ima neke stube, merdevine, aluminijumske, ima svašta. Nadam se da ste uživali u videu, zadnji prizor videa nije baš nešto lepo, ali eto, da vidite kako to sve izgleda u Nemačkoj. Pozdravljam vas do sljedećeg videa, Peđa Golović, pozdrav!